Sunce je zalazilo nad gradom, ali njegova svetlost nije donosila mir. Ovo je! Skloni se! Koga briga za pravila? Vrati mi to. Ne vređaj me. Ti si prevarant. Uhvatite ga. Neću da te slušam! Ostavi me na miru! Noe je stajao na malom brdu iznad grada. Gospode, zar je ovo svet koji si iz ljubavi stvorio? Gde su nestali zagrljaj, pristojnost i lepa reč? Noje, ti si ostao pravedan među nepravednima. Zemlja je umorna od zla. Sagradi veliku barku od goferovog drveta. Tvoja volja neka bude, Gospode. Spreman sam. Uzmi od svake vrste životinja po par, jer dobrota mora ponovo da procveta. Noe je otišao zamišljen kući. Postavite večeru. Imam nešto važno da vam kažem. Ženo, deco, spremite se. Idemo na daleki put. Dani su se pretvorili u mesece. Noe i njegovi sinovi Sem, Ham i Jafet vukli su ogromna debla. Skela ogromnog broda sezala je visoko ka nebu. Stari luđače! Praviš brod na suvom! Gde ti je more? Promenite svoje ponašanje. Još ima vremena. Kiša dolazi. Oče, leđa me bole, a njihove reči peku više od sunca. Da li vredi? Mi ne gradimo samo brod, sine. Mi gradimo lađu vere. Još malo. Izdržite. Iz šuma i pustinja počele su da pristižu životinje. Slobodno, veliki momče. Ima mesta za sve. Jesi li siguran da ovo drži vodu? Izgleda malo drveno. Biće sve u redu. Kada su ušli i poslednji, velika vrata je zatvorio. Prva kap kiše pala je na suvu zemlju, a zatim se nebo otvorilo. Unutar barke vladao je polumrak, osvetljen samo nekolicinom fenjera. Posle 30 dana nervoza je rasla. Sve miriše na mokru dlaku i seno. Da li ćemo ikada ponovo videti sunce? Smiri se, kćeri. Bog nas nije sačuvao da bi nas zaboravio. Slušaj kako lavovi tiho predu i oni se mole. Ali oni su jako glasni noću. Čak ni medved ne može da spava od njih. Valjda će se nekada okončati. Stala je kiša. Noe je stalno gledao, Hajde da vidimo ima li suvog. očekujući dobrotu da pobedi. Prvo je pustio gavrana. Ptica je kružila, ne našavši ništa. Hajde, mala moja. Donesi nam nadu. Zatim je Noe uzeo golubicu. Kada se vratila sa zelenom maslinovom grančicom u kljunu, u barci je nastao tajac. Zemlja se budi. Hvala ti, mala glasnice. Pogledajte, sve što je bilo loše nestalo je u vodi. Ostalo je samo ono što je dobro i čisto. Barka se konačno zaustavila na planini Ararat. Sada je na nama da ovaj novi svet čuvamo sa ljubavlju.